Znači, ovo je, razumeš, live stream, razumeš, šalim se, šta pričam, nebitno. Razumeš? Meni ako baguje mikrofon, ja neću pričati onda. Hoćeš. Pa neću, loš kvalitet onda bude. Boli mu ovo, za kvalitet, ja pričam s mojim drugom, razumeš, mojim bratom i drugom. Meni ne piše da je bratna. Au, govno je. Niko nije napisao prvi, to je to. Jeste. Miki, ljubite, brat. Šalim se, ljubite. Sutra na vaš, brat. To da ćao. Kis. Nisi prvi, a? A, brate, kako nisi prvi, evo te. Hoćemo da bacimo neku reklamicu pa da krećemo, razumeš, sa gejmom i da vas iznesem, razumeš, svaki gejm. Može, tamo. Ja sam čekao 3 sata live stream, tako da ja sam relativno prvi. Ćao svima. A pa znam nas troje gledamo. Ja, Marenci. Da neku glupost da igramo danas. Igramo Minecraft. Šta ti Maren za kažeš o Minecraftu? Ništa ispalio na sliki, jebot. Lagano nas ispalio. Pa ništa, hoćemo li? Idemo play. Hoćemo da igramo flex. Ne može, fali nam jedan za flex. Neću flex, neću. Što? Neću. Pa što? Ovo sam jedan. Nešto gdje si ne dobijaju banko. Draft pick, moja životna rega, idemo. Aaaa, stani, ne govori ništa, čuti, aaaa, dobro je. Na kraju foru, Joksi, dođi da danas, šta? Dođi da te nosim. Hoćemo preko lola da pričamo, pošto meni mi laguje preko Discorda. Jo, brate, vidjet ću. Sad čekaj malo. A verovatno hoćemo, ako ti laguje, što, zašto da ne? Ne, meni ne radi... Ja moram preko Google-a da uđem u... Discord. Pa dobro. A to mi lagu. Pa dobro. Stavim rule, logično. Najbolji jungler, šta ste misli da ću igram sporta? Bacite like! O ja. Da, ja sam prvi, ja nemam da. Marenci nas napustio, znači ne mogu da veram. Sutra je ponedljak, pa dobro, što imam za sutra ponedljak, što imam s tim što je sutra ponedljak. Igra se malo lola, igra se, ođe igraš s nama. Mogu li da kupim dvoj akaunt? Može. Šalim se, ne da dva akaunt ni za šta, razumeš? Bukvalno, da mi akaunt vredi, boga oca ne bi bukvalno prodala ni za šta akaunt. Sutra danas igram Minecraft. Ništa, ćemo igramo Minecraft. A gdje Marence, on igra? On je mute. Čekamo ga. Da molimo da li ćeš neko da igra s nama. Gde ste braćo, gde ste drugovi? Neće nas niko, veš. Pozdrav za 10 ljudi koji nas gledaju. Ljubio vas, brat. Ić 10. Umar, da vam. Hoće neko sa nama? Da, hoće neko sa nama. Se zna da se zna da se igra LOL. Zašto ne znaš da će tikva, brate? Zato što sam retardiran. Što si retardiran? Kako da bih? Tik pica, znaš? Mami.
Još minut i krećemo, ako se niko ne javi da će igra s nama, mislim ono, ovaj LOL Srbija kao hoće da nas, hoćemo da igramo ja i ovaj Batman cijelu. Ajde. Šta? Hoćemo da igramo ja i ovaj Batman cijelu, ajde igram. Tim. Jeste, razumeš, ti pustim da imam copyright, razumeš da mi ugase kanal četvrti put. Nisam ja. Da mi ugase kanal četvrti put, ti to ćeš, a? Sram ti je bilo. Veliki pozdrav za tebe, veliki pozdrav za tebe, Stefix, ljubite, brat. Sada... Možemo prezirati neke ne. Like the stream ako niste... Ono, šerujte, ono, subscribeujte se, pročuo onaj zvuk. I što još? Ništa više. Instagram dole levo, ako niste zvalili do sada, nadam se da jeste. Znači, nadam se da jeste. Dalje, što da vam kažem, što da vam rečem. Bolite briga, pa ajdo moj, bitno da se veselimo. Ma jeste! Bitno da ću da se veselim ga mi lupe copywriter, ono možeš, da ću se baš veseliti. Nema već. Jes sad čujem? Čuoš se. Uuuuj, pa ne znam, nema već, uživam. Gde je Marenza? Čekaj da počne game, čekam ljubi brat, čekam. Hvala svima što gledate. Razumete mene, ono, ko gleda mene, bože, šalim se. Imajte me nick JolePro001 i nick... Se sad čuje. Čuješ se, da. Prijatelji, braći, kumovi. Ne ja, nego televizor. Televizor? Ja, brate, ne čujem ništa. Marenca, jesi čuo njegov televizor? Ne. A ovaj mi je već prijatelj. Ju. Što ne možda igraš, uđeš matu, a? Taman, bit će full team. Marenza uđi i ove dvojice i to. Jole Pro. I ovo je njegov bata, razumeš, on će da uđe sam. Ljubim vas, brat, 12 ljudi gleda, ja ne mogu da verujem da neko svoje vreme troši. Šta misli nešta? Hoćemo preko LOL-a da pričamo. Baš toga hoćeš preko LOL-a da pričamo, a? Ako ti se baš toliko priča preko LOL-a, možem priča preko LOL-a. Logično si igra na Riftu kada ne mogu da igram, zašto ne možda igraš? Da, pitala sam malo preveć. A šta? Gde? Nemoj da ulaziš u LOL, zato ću te pušta muziku brati. Ko pušta muziku? Alo, ko pušta, alo? Nemoj da ulaziš. Kogo daje, gasi muziku ili ne možemo pričamo tamo, evo te. Ja ne vem. Ne vas pričamo ovdje onda. Ajde. Da to, svi smo tu, a? Pa gdje smo? To je to onda šta je, krećemo. Koliko će sada mi lagu, ja ne ovdje rekao. Nemojte da gubimo game, razumete da se blamiramo, da sram... Koji mi lane ostao? Jungle, ali... Batlo, a si svjestan toga da ja igram brat team builder support. Šta ćemo sad? Pa igraj. Što ostalo? Ajde carry ostalo, može, ajde može. Ti igraju kaj isu. To je to, aj krećemo onda, bato. Cepamo, razumeš, ovaj game dobijamo 100%. Znači da... Ma da. Samo oko se jedan napidan, mislim. Iz mene nema šanse. Ma, bez tebe nema šanse.
Idemo, igramo... Jungle, ajde pogledaj tu ko će igramo. Nemoj igraš Lisina, brate, nemaš kome da ga igraš. S baš se doću. Ali stvarno moram njega. Misliš da igram? Ne znam, malo da banujem mis, nemam da varam. Ja nemam nikog drugog u džungli, osim niko, a niko, neko, bolje da ne vidiš kako igram. Koga banujemo na botu? Banujemo mis botu. Ne. Ne. Možemo da banujemo, brati, koga ćemo? Zira me nervira. I Gina. Ne, Kaisa me nervira. Da, Kaisa. Koja Kaisa, brinu? Kaisa. A je, vidiš što. Da je. Sada, kad budem pikao lic. Ako ne puštaš muziku, ući ću. Nasus ti je gorljivi, brat. Paška, ja ću da provjerim. Da, ja ću da provjerim. Ne. Ovdje samo Marijan. Sačekaj. Da vidim da li je pustio muziku. Upadaj da. Evo odmah. Niko nije pustio muziku. Važim. Samo žudiš. Ćao. Malo ukao da se uđe. Primuje se malo, a? Malo, znaš. Znači malo. Morate da nas iznesete, bato. Šalim se, ja nosim ovo. Da li je ben moguće, ne mogu rune da napravim sve mi kočić i zdignem kompjuter cel. Au, jeb. Ko šušti, ljudi moji, kako, odakle vam tako loši mikrofoni, objasnite mi to. Ljudi moji, istina je živa, što porode Marence, što je droga kriva. Marence, priča nešto? Aaaa. Dobro, ja pojačala sam. Ej, gledam live. Ljubi te, brate, evo ti jedno srce, razumeš? Ajde sljedeći game, ajde ako nas bude malo manje, razumeš, pošto mi smo full smo sada. Nemoj šuštiš, bato, čut, ljubi te, brate. Smanji mikrofon malo, ajmo. Ti krčiš malo. Šušti, ba, ne vez, smanjala sam te ja. Ej, ja ću ga smanjit. Ajde, brate, ako nas bude manje. Evo, ja neću da igrajte vi. O, sljedećko, šajim se. Stream bez live streama. Da se čujem sad malo bolje. Čuješ se. Čujem se, ali nemaj malo bolje. Ja neki osjećaj da će mi pući, razumeš nešto. I ovaj lik neki smurf ili... Ko? Ovaj lik koji igra ali stara. Dobar je. Gold. Gold, da. Ali ima znanje, dobro. Dobro, ajde vidimo. Quality content. Oj, već mi piše 320, to sam ne mesa, joo, šta će da bude? Omaga, Dea... Gde si, ljubite, brat? Kako ide? Tebe nisi videla 100 godina, tražila sam ti pre neki dan, brate, da vidim gde si, šta si, razumeš, i nisam uspela da te nađem, zaboravila sam posla, jebote. Ne mogu da verujem da je lik ušao, jebote život. Lik se progurao 100k suba, ovo ono, razumeš. K
koliko sam sad srećna, jebote, ne mogu da verujem da je lik ušao, ono. Evo me, brate, gasili su mi 4 puta kanal i hvala Bogu, brate, evo nastavila sam da snimam, boli me ovo, ne gasi 7 puta ako hoće. Suđeno mi je, razumeš? Idemo 634, na lagano. MS, idemo, idemo, jo. I bolje odmah izađi iz game, da se ne mučiš. Ne, moj tako. Navika se. Brate, kad si ti imao 20... Kad si imao 20k suba, pa smo pričali ono... Šta si mi... Da, nemam pojma, ne sjećam se šta je bilo, uglavnom... Kad mi lik rekao kao, nema veze, kao počne da snimaš, kao nije bitno, jebote. Ajoj! Ovo samo mi se diže MS, majko rođe. Paži da Ćali isključi porniće, mali. Daj pa to. Ili Wi-Fi isključi ako ti krade rodbina. Hoće malo da krade. Kako se zoveš u logu? Kako se zoveš u logu? Dragan Stevanović. Švanić. Gdje onda pro 001? Mute. Mutuj me odmah. Bo. Alo, bez svađe na ovom streamu, bre, izbacit ću vas oboje, razumeš, iz gejma, razumeš? Razumeš? Da, ej, ja sam miran ovdje, ja sam u toj godini. Nema svađe. Ja, gasi muziku, jao, j! Ko pušta muziku? Ko pušta muziku, alo? Biće problema, ba, to ako budeš pustao muziku. Puštao. Šta? Jone. Iskoči mi posljedna insta, hoću, ljubi brat. Listin. Da imamo skill neki. Šta, jel brate? Koji trip? Ili sam si ja ispaljala ili si velik ispaljio, ne znam ko se ispaljio. Vrlo sam si ja ispaljala, ja sam ono... doktorirala ispaljivanje, razumeš? Pozdrav, Ema! Koliko sam sad srećna, samo moram pobedimo game. Samo moram pobedimo game, 100% da pobeđujemo ovaj game. Znači, kad me se neko seti onako... odavno da me poznaje, jebote, to mi, puno mi je srce, odmah, razumete? A, frame drop. I meni je isto. Ovo je što mi laguje, brate. Ajo! Tebi! Tebi! Lago će stream, čini mi se će lago... Au, brate, nešto se dešava sa streamom. Milion ping! Au, jebote. Au, meni nije toliko loš, razumeš, ali... au, jebote, meni laguje stream. Nije loše, dobar. Može ti. Ajde neko kjel. Kaj ste taj facecam? Ba to može obma, razumeš, a me mrzi iskreno. Gledajte moje grimase, razumeš kako se nerviram, ona. Renci, aj helpa. Baš onako lepo mi helpa, pošto ja neću moći sam vidjeti. To tenku mi, tako volim. Brate... a, ovaj lik kaže da ne može da uđe. Ko? Ovaj drugi lik. Moram da vidim da mi radi, jebote, lagao mi stream, razumeš? Da, molim vas. Ovo ti lagao je u stream. Stream? Ej, jebem li. Možda i internet. Ajde, remake. Nije, bre, internet, gledaj mi MS, ti kao još internet, bre. Kako je internet, si normalno. Pa, isti može. A to meni Alistar support, pa to. Ono fuck izgleda. Ebem ti Alistar. Zaj, mene ubijaju papagaji, brate. Ba to da ovo, brate, remake-ujemo ili ne, brzo? Ne, moj nemoj. A ja ću vrem supportati. Ubiće me papagaji. Ne, remake-ujemo ćemo ako lik ne može da uđe, razumeš? Ajde onda, nemoj. Sorry, nemoj, ajde supportat ću ti igram. Ne, ako lik ne može, razumeš, napisat će, meni mnogo lagao je stream, ne znam zbog razloga.
Evo ćete mene sačekati kada bude, ako budu polimek, ali da ja i samo 10. Baš me laguje stream, polako. Meni ovo laguje, jebem ti kompjuter svakoga za ritom. Ne. Ajde brže. Hoćete me sačekati ako remakeujemo? Hoćemo, zašto ja moram da sredim stream onda. E pa aj barem frisbolu. Ja moram da resetim kom. Tani, frisbol, ajmo. Ne, beži remake. Brzo. To je to. Bam, opa, combo Z, montaža. Samo lijek. Combo, bez kombos. Koči streama. Koči nešto, sve sad je dobro, kad sam htjela remake-ujem postalo je dobro, gle. Jeee, bote život, razumeš? OBS sve koristiš. Aha. Pa imaš možda... Šta imam? Izašla sam iz ovoga slučajno, brate, izašla sam i... Kako... Bože me... Ne. Jebote život, šta radimo svog života, razumete? Draft. Ću da invajtujem likove. Gde je sad nestao? I on je treći lik. Šta priča? A? Šta priča Marenze? Pi, da daš mod, a ne ovo. Ne razumijem. Pa mod igraš, Nexus, Breeze, šta već. Aaaa, ajde možemo onda i to. Boost me please, ajde ti nas da boostuješ, dođi. Brate, ajde brzo neko uđe neko, brzo. Ko mi je rekao lik, doće da igra, gdje je lik? Evo ovaj hoće da igra i još jedan nam fali. Obma. Brzo se javlja da ulazimo i da krećemo. Da vidim da mi radi stream, da pokušamo, ako ne radi, ba to moramo da razumeš, refrešujemo, razumeš? Koliko me Streamlab zajebao u svom stiju? Ođemo li? Ko je rekao da što igra? Još jedan. Ba to je s tebi da... Znači tebi da, brate, laguje, neće moći da uđeš u game, brzo reci ono. Neće lagu. Ajde, brzo onda. Stavio ti da krećemo. Ja sam stavio. Ajde, izaberi! Ajde! Ajde, požuri, biri. To. Marence, stavljaj. Marence! Moja fk. Ne može primiti. Marence! Ostavi brate pick, roll, šta god igramo. Koji baja, gle.
Ajde više. Ajde, bato, svi su izašli, jebote, kreći. Šta njemu, ga ping zajebalo ili šta? Ne znam šta je, mora da odmah dođe. Moraš da ga kikujem. Kikaj, brate. Nemoj. Brate, kako nemoj, brate, ja streamujem, znaš, nije... Kikuj stalno, kikuj. Brate, nemoj, molim. Evo ga, pikuo me, aj, tak. Opa, odmah, cep neki. E, bude li mi sad lagovo streama, hoće 100%? Evo, hoćemo odma, sve. Odmah je cep, kad svi drkaju na ovom modu. Bukvalno. Nemo. Aj, beži, banujemo. Ko je govno, brate, banujemo. Nemoj zjeda da maniš. Fiza ba, ne. Ja ću Lux ovaj game. Vidi Brenda, vidit ću. Brenda ću ipak. Da banujem da... Banuj kancera neko. Ko je kancer ovde? Pa, Timo na primjer, stani. Jao, banuj se! Ja nisam banovala ništa. Ni ja ništa. Evelin, ja sam banovala Evelin. Bagovalo mi sve. Banovalo, dobro je. Čekujemo, šta pika me. Ovdje možete sve čempion da cepate, no? A. Da uzmem. Ko dobar ovdje na ovom modu? Trindamer, baseball. Uzmem Riven. Uzmite Lux. Mrzi me Lux igram, ne volim tog čempa. A igram Riven. Ona je kancer i ko je još kancer? Timo. Timotije. On mi nešto se nije pokazao na ovom modu. Ja. Koga za jungle? Mala mapa i samo nabaca pečurke. Koga igram brzo? I brzo, ne, što je. Aj svi predator, aj svi. E, ja sam stavio predator. A? Aj svi predato, da bude zanimljivo. Ako ste me istrelovali sad i piknet normalne rune. Ja sam normalne rune uzela, ne mogu da menjam sad. Ja uzmem bilo koje pa. Ja ću elektrik. Opa, ovo je dobar event, prize fight. Daj mi nuži opet me. Ako ti ne bude ponovo ušao, bato, ja stvarno ne znam što ti kažem. Jel ovaj prize fight ono 2 na 2 pa 1 i... E, to je mnogo dobro, zanimljivo. Jel to to uraz? Da. Valjam. Čekaj, sekunda pojaču. Molite je Boga da mi ne laguje. U me oca i sina i SBB kapa, da Bog ti nalagu. Odeš, prijetiš im da ćeš raskinut ugovor, ovima će dođi da ti popravi. Ma juđu su došli i povećali mi net na 150 megabajta. Ono još gore. I onda su mi sjebali televizor, razumiješ? To je sve jedna velika, jedan veliki trougao, znaš. Oni sjebu televizor da bi ti zvala onog za televizor. Da bi ja njemu... ništa. Pa da. To. Rekla lepe reči. Da bi ga pomazila. Pomazila sa lopatom. U glavu, razumeš? Za snegu, ono lopat, ono veliko. Da. Ili krabljama, još bolje, ono... Brate, ovaj... Lopata u glavu, da sam rekla već. Koga čekamo sada? Brate, ovom liku ne radi net, džabe ga čekamo drugi game. On igra na tosteru, sine. Ne, ima sog na PC. Pa šta mu se dešava onda? Ne znam, ovo je jednom.
Nikad mu nije bilo. Kad SVB prekine internet, ima da ga tuži majke. Ajde uči to jeb. A, brate, rekli smo jebote, džabe čekamo bilo koga, sad ja igram sama s League Game, razumeš? Što sama? Pa, brate, evo, ode stream u pičku materiju, pokrenuo sam pre pola sada i sam odigrala nijen game. Šta je smešno? Pa smešno je. Upropastimo ti stream. Sad svi livamo, kad uđemo u game svi livamo. Igraš sam, samo jedan. Ovo Lux ima toaster za router, sine. Ne, ima, ozbiljno solidan PC. Ma kažem za router. Moj router ima solidan, uvek mu ping po 40. Ovo jednom nikad mu nije bilo. Pa to da. A meni bude 40, onda brat krene da skida kurniće i skoči na 200. Bude li lik, hvala Bogu, ono... Evo sorry, igramo bez njega, bo nemo. Nemoj remake. Idemo, cevamo sada. Ajde, ovdje, to je, to je. Da, zaboravim se samo skill da promenim. Skill sad. Ček da pokažem. Sad. Gdje kad preskočim ovaj sad, pazi. Gdje sad, skill. Bam, bam. Skill. Na kraju ovaj ima rence, afk. Dosić je ono napušteno. Nije on problem. Samo da mi ne laguje, znači da... Ako mi bude lagovalo, prebit ću nekoga, razumeš? Znači ono, molim te, nemoj da laguješ. Jer bi meni neko mogo da dođe da mi pomogne da ubijem ovog. Ovo, tri nam vidiš šta je ovo. Buraz, jebi ga. Jebi ga. A nema veze, ja sam faker, tako da. A da, ti, on ti otac? Pa, blizu. On mu brat od tetke. Od muški tetke, a? Kad preskočio bata? Jevo ga, Marenčes, Marence surovi. Ola filovski kancer za clearovanje ovih kampova. Alo, ovo je, mi imamo cancerogen bot, bukvalno. Još ja kad dobijem ulti burez na urfu, nema da me vidi. Aj sad, sad, kazik se. Sad, sad, sad. Skači us... Jo, bože. Jebem ti. I gamey. Ucaj govno. Cijepamo, bato, ovaj game je naš, 100%. Ma jeste, jeste. Opa, kazik s montaža, neki kombo. Ubio sam, dobio sam kvadar kill, niko ovdje, niko nije. Da, kvadra mi 0-2 smo, razumeš. Pa to, pa... Kvadra. Riot laži. Pa nego šta? Zašto skače ovaj kazik, s kojim uđavo, ne razumem. Umri jebem ti Riven. A smo ga s... ništa? Ko skače, bure, skače tebi u glavi, malo. Ko skače? Pa kaziks. Kutrin, Kaziks, ne skačem ja. Pa nisi ti samo Kaziks. Pa dobra, ono jebik. Kakav si ti genijalac. Hvala znam. Hvala znam. Opa, Renu. Ruši, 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 ruši. Aj, skoči, uz tankovi ti. Bježu. Stiću. Ajde, ajde. Brate, heal. Ne, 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 ne. Aaaa! Beži, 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 beži. Opa, dodge! A, dodge, ja sam isto došao. Pa rešavaj ga. Ovo je predator useless. Beskorist. Pa to ti je za hekarima buraz. Pa za hea, a za Riven useless. Pa to. Vidi ga, govno, sve pokupio. A meni dostiš nešto, ništa, a? Ma kak, nema ništa za tem. Ništa, a?
Sad će biti kad se ovaj zaleti u nas. Price fight za 30 sekundi. Ja moram da back. Malo da vam kse fight. Ja moram da dobijem 6 na. Ja sam useless i ti be 6. Is useless svakako. Au, pa da. Šta ti je rekao? Opa, malo prozivke neke baciš, a? Šta ti je rekao, bata? Bacim ga po fight. Gdje sad, ti čekaj. Evo ga šesti, dobro je. Ne, nisti good back. Marence. Marence. Samo da ne zapadnem s ovom Lux, molim. Aj, nemaju šest, aj mora ih ubijeti. Ma sad kad ih rekte ili si ne... Samo kod ti ne. Ulti, ti ulti. Opa. Ulti ga je utr. On te ubije. Ne, ubij ga. Što da radim, brate, Lux skočio na mene, razumeš. Peti level su šesti. Vi ste retardi. Ja ću igrati 1-1. Ovi ima ulti, ja nemam jebiga. Treba da igraš 1-1. To. Ne mogu, nemam šesti. Proklituj ti igricu, jebem. Neko je upalio neki... Pa daj mi šesti level kad... Alo, gubite health, bolje ga napadni. Sad. Neću opsujem. Ubi ga, Boris, lagano. Ajde! Malo, samo malo, jedan basic. Bra. Dobro. A ti ako izgubiš, mi smo izgubili. Pa, znam. Aj, 1v1. Mora, 0 je 0, 1 na 1. Opa! Mrtav je, nema ni manu, aj. Aaaa, dekoncentriši ga, pingujte ga se. Tu ti veseljaku. Što je majmune? Dobro, on će crći pre mene od ovoga. Da, oće. Pinguj ga. Svi honor mene. A udari ga još jednom. Pinguj ga. Dobre, brate. Može nekak... Može, bato. Gde si, Laro, ljubite, brat. Ovo je uvek. Ali ovo je žaba. Je žaba, ste poro. What the fuck? Poro. A ovo heal, a? Pa moguće. Žaba. Ko rekao žabu? Ako to nekom žaba buraz. Buraz. To i ja kažem buraz. Kaže žaba, bata kaže žaba. Ja. Au, ali on, ja ga baš ne volim. A on me silovo lik. 1-1 te ubio, kako te bre nije sramota isti. Bolje od tebe znači. Ako me nije sramota lik ima... Da jebem ti Riven, useless čempiona. Uh, se... On ti je jedna od dobra na urfu, Buric, pošto može da spamo od kuru. Tako da, ne znam šta da uradim. A dan, ali ovdje je Jusus, gre, predator ništa ne radi, što li sam guzio? Pazi. Opa, dobri skillovi. Gde si Brown duzela? To je to. Opa. Bar jedan. Sve ću pokušam da ga ubijem, ali nemam damage. Gotovo žava, bukvalno. Ljubite se, kad ljubite, vrat. Ajde da vidim taj skill. Jel Fiddlestick u ovom... Jel ima on voice chat? Fiddlestick je Marenza. A umri! Ne znam da li nas čuje. Okej. Što me pingaš, seljačino? Gdje koliko je? Sine... Vidje ovog. E sad kad se zakuca. Ooo, one shot, nunu. Nunu. Idemo, bot alone, razumeš? Ne mogu. Ju, beži mene. Opa, push neki, split pusher, bre. Da. Aj, ubio ovo. Alo? Ja, mrt... Pa malo vam i... Opa, brzina je! Marence, rekao ti je Lara da smrdiš. E, tu. Loot Veigar. Jo, ubijajte Veigara. Ja se te volim, šalim se ne pička, eto ti. Rekao ti ja si pička. Jo, ja ne im jungle item, burde ja rushao da zbog. Ako ja igram support, ne kupimo support item do kraja.
I onda te adekeri vjerojatno. Pa više pusti me na miru. Giglicu ti glupu. Jesi rekao gigricu ili igricu? Iglicu ti glupu. Lele, lele. Hvataj ga, bato. Ubij ga. Ja nema... Pri... Taman uti da bat. Taman. Koliko sam stilo? Kad je... Koliko si pijen i retard, o bože. Tuču je da... Koliko sam cringe, koliko sam cringe. Ubio ga. E, da dođi svi malo ovam da helpate, šta je to mogu sam? Al stavi kill. E, jedan ustašo. Nemoj da vređaš ništa, alo. Dobro, dobro. Nisam ja ustaš. Uzeli smo, uzeli smo, uzeli smo. Uzeli smo event. Ostavi. E, konačno mi ostavi. Malo je easy game. Easy game, easy life. Stavi feel the cool to sad kobe. Imam 10 HP, a bolje odem back, razumeš. Ali neću, ću umrem. Prvo pa ću odem back. Ne pingaj me. Nemam ulti. Opa, ajmo sad. Koji skillovi? Daj, brate, one shotujem. Osnovno su damage sa Q. Daj. Broken hero. Ju, ju, ju. Ja sam ovo low, bato. Baci ulti. Št, koji KS, bato, mrš. Baci ulti, baci. Za malo da povodim. Ja sam mrtva, ja sam mrtva, neeeee. Palim predator, trčim, gdje sad? Gdje brzin, paz. Dobre, par sam uzela kill. Eee, Miloše... Nema multija, nema vezi. Ako niste like stream, zapratite me na Instagramu. Subscribeujte se na kanal. What the fuck, 700 damage sa ultimu one guy. Meni isto... Ostavi, ostavi, ostavi. A, meni su sad više njih, tako da... A daj, više bre! Mrš! Šliptari jedni. Speedan game. Nemoj da vređaš, rekao sam ti. Nisam ja ovaj. No, sve u svemu nemoj, vidi ovo. Što treba da kažem sad, da ga isprozivam što me ubio, mamu mu jebem da mu jebem. Nemoj da vređiš. Dobro, nemoj na taj način. Gdje sad? Opa, gdje sad? Dobar. Sviđa mi se, sviđa mi se. Ajmo, ajmo, ajmo. Ovdje, ovdje, ovdje. Znaš, znam. Tanuj ga, usta ga. Ajde, dajvaj me. Kje, opa. Ne, pa držite ga, brate. Ne može ga. Drži ga. Umri, ostavi, nemoj. Ne može, bre. Strelaj. To ćeš, bre. Kada je ti kill? Šta ste mi rekli? Branj. Iz branja? Šta je ovo? Bar, baran. E, ruši, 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 ruši. Ruši, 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 evo ih ovi. E, jebi ga, ja sam mrtav. Gdje sad? Gdje sad? Celu bazu. Bukvalno lik malo pretero, tako da, mislim ono... Šta je ovo? O bože, au, beži, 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 beži. Bam, bam, bam. A, flames. Bam, bam, bam. Ako niste liked stream, zapratite me na Instagramu, subscribeujte se na kanal. Ja, koliko sam ja trkao. Jači smo fight, ima brand ulti, luk. Ja sam retardiran. Gdje sad? Ponač. Ubij ih sve. E sad i ovog majmuna. Auuu. Penunu koliki. Vidi koliki je. Malo ubijajte ih. Ma gdje da ga ubijam, gdje ga koliki. Nema veze, nema vrate, odigram jedan. Idi, ljubit vrat. Ovoj mrtvi. Stavi me na miru. To. Ajde ako vas ovaj sad outplayu. Jako mogući. Pa gledaj kancera ti. Dobre, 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 dobili smo. Ovo je treći event koji smo dobili. U ovom gameu. Uništi te Nunu, uništi bato, uništi nas, sve nas uništi Nunu. Umru. Opa, neki kombo, brand. Naravno.
Šta ti misliš ko sam ja, razumeš? Baci u ti, baci. Ma čisto ono ko te pinga. Šta pinga, ko te pinga? Nemoj da ga pingaš, ljubite vrat. Idemo, lagano. Ček da fatimo, sad predator. Bam! A majku li... Nisam znala da se to zove bam. Uuu, šta radi Lux? Ništa. Nek skoči, nek skoči, nek skoči. Imam ja flash, stani, pripremam se. Ne, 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 pusti me na mir. Ne! Beži. To. Au, nisam mogla ništa, mogla sam samo nju, to jest... Što, evo brat, ništa ne vidim. Lux? Dobro, ništa. What the fuck, gdje je ovo nešto? Krljaj ga, piču. Dobro, to. Ovog ne možda ubiješ dva dana. Ovo okay. Lux ima damage ko Šaban Šalu iz traka na glavi. Ne, ima damage. Ima, dobar. Ho, garim ga, garim. A nema health jeba to je razlika. Glitch jemno. Idem, ajmo. Dozmija. Jebik. Ajmo da ju ubijemo, aj. Daj, idemo. Push, nemam predator. Udrao me samo. Alo! Ne može, ovaj nunu je. Beži. Ubij ga, molim te. Aj sad ukti, spali sve. To. A brat, ti ne mogu ovaj, ako ovaj ne skoči, skoči će ovaj drugi, razumeš? Ne može jednostavno, ne može, nervira me, sad ću da pogledam nešto. On shotujete. Šta će mi ovo? Vidite dobro. Bukvalno ti je predobar stream i misliš da ćeš uspjeti na... Hvala ti puno. Brate, ja sam pročitala, bukvalno ti je predobar stream i misliš da ćeš uspjeti. Ja rekao, šta? Ja sam tri puta pročitala da vidim da li je to to, brate. Nije školovao. Nesam školovala. Od vremena pa do sad. Od vremena pa do danik. Ne, nesam. Bica i Djeljana će ići u školu. Ovo drugo još ne ići. Ovo i ono tamo. A znate da sa, ovo osnovno obrazovanje obavezno. Pa znam, ali nisam školovala. Bica i Djeljana će da idu u školu. Ja sam Djeljana. Ja sam moralna podrška pošto sam crku. Ja bi guraj kart, guraj. Ej, guramo. Ja moram... A čekaj, što je fazan s ovaj top? S koji top? Stojiš u ovoj... Stojiš u ovome da ga guraš da on dođe tamo i da je uništio na njihovo. I da ubiješ naravno sve njihove. Da oni tebe ne bi ubili. Hvate ga zvonije. Aj, umri, razumeš. Moja uloga je da umrem. Pa gdje si, jebem ti kazdiksa. I sad ću te fati, imam predator i sve. Alo, držite taj kart. Ne dajte te, ovo, tu stanite, alo. A? Jo, evo! U taj krug stanite. Au, koja brzina. Ajde, Nuno, više. Guraj ovo, stani ovdje, alo. Neću ja da uzmem kill. A? Stani ovdje. Umri. Gdje je da stan? Ovdje, vidiš da ima rence. A, vidim. Ovoj Nuno je brži od mog dada kad trče na penziju. Nemam kelti. Dođi, Garene. Dobre, eto, pojedli smo još jedan event. Ne smijem da mu prijem, brat. Ja smijem. Hajmo dalje. Aj ne. Aha. Pazi, Juri to ovaj. Ostavi me mu bilj. Stani bre! Idem, ajmo. Pič šta. What the... Ubi ga. Pao? Brate, koliko sam korist. Koliko si korist, a? Koliko si korist? Pa što, pa. A ne moš, brate, što... Ubij, molim ti. Uci tog. Bež bolema. GG. Ma nije kraj, već stani. Ma
šta nije kraj, evo te. Aj brzo, točite, točite na lane. Gdje sad, brzin. Bro, bro. Ubijte njih, ubijte njih. Pa naravno. Stani, stani. Zaledio nas, brrrr. Opa! Udaraj se, pobogljaj se, sada gotovo. Easy game. Easy, easy. Reportamo sve osim mene. Au, jedi spavolen, brale. Jed sira, brale. Jed branje, brale, brale. Jedi branju, brate, uuuu. 8 sati i 8 minuta uveče, što da ne. Jedi sad, brale. Dobio sam ja next token, sad mogu... Honor, koga ćemo, Lux? Mene. Ajde, ja i ti uzem, ti mene ja... Aj. Ali moj skam neki. Ja bura... Skam neki. Meni je dao na Honor. Moraj, da li sam se toliko izlamirala s damage-om? Pa nisam toliko, ali ja sam, razumeš. Koliko je, čekaj, koliko sam ja dilo damage-om, malo nešto. Nisam ništa bolja, veruj mi. Lux dilala najviše damage. Pa ja ti kažem da li imala mnogo damage-a. Ko je dilala najviše? Pa nema mjesta baš. Mogu ja još? Igrajte, ajde. Pa se sljedeću menjamo. Ubagova mi klijent. Bravo, reši. Ome, stani. Nisu stupali mrtvi, Streamlabs igra. Koliko gleda stream, ljudi? Malo nešto sad, ne znam šta se dešava. Stani, ne starti. Bacite neku reklamicu, ljubi vas, brat. Idemo li? Stani. Da napišem ovog li kad uđe. Ako neće, on ima ko će da igra. Stani, sekunda sam. Kikuj, bre. Nemoj kik. Kikuj. Nemoj. Sekunda sam. Neću, ajde. On mi da odgovori mi jebe. Da li si ispatusti Headhunter Kate za 300 RP? Pa ako igraš, da. Igram, ali samo ti meni daj 300 RP. Ako igraš, isplati se što se ne bi isplatilo bro to. Pa da, ali jebi ga, nema se RP-e. Pa što pitaš onda? Pa pitan da li da to vidim. Da li sam se sjabu ili sam se sjabu još više? Ajde, brzo, je li igra ili ne igra? Evo, stani, minut sam. Nema minute. Vreme se plaća. Šta može da 30 ovih tokena? Ništa. Može da se uzme onaj finisher. Uzet ću. Nemo ništa pametnije. Finisher icon. Ikona! Je li igra ili ne igra? Igra, sad će sekund. Evo ga. Ajde. Igra li sina sad malo. Jo, i ti ili sin, dve različite stvari. Oboj ste slijepi. Auuuu. Šta ti je rekao lik? Buk ti imaj. Sve ću ti jedem. Koliko vam je godina? Koliko vam je godina? Brate, dosta mi je godina. Imam 7. Ajde.
Ajde, cijepamo bato brže, on traži i ljubim te, brat. Ko mi to sidlo je uši? Bukvalno. Ti me mutajte osim Joleta, da ja njemu... Nemoj. Brate, maniću. Nemoj da mutaš. Da jebote, ono. Ajde, nađi game, jebem ti Riot. Buraz, malo pre u prvoj sekundi, a sad... Dva sata. Bukvalno, sad na 3 minuta čekamo, a jebote, uđi brže, jebote život, evo ga. Sad ću da igram s Oracle. Tu kad se prodereš, oba. Ala, Urf, prvi event, idemo Jax. Ko mi banuje Jax, je report. Report, razumeš. Ovaj game ćemo da igramo... Šta igramo? S Oracle, sine. Visim. Aj troll. Da banujemo. Šta? Aj troll neke pikove. Ajde, ja ću Soraku. Banuje moja neka. Sorak? Dark Harvest Sorak. Sine, ono moja. One shot. aj, još, daj neke troll pikove, majke mi. Stani, ne mogu da banujem. Brzina interneta, level ne možeš banujati. Da, level ne mogu da banujem. Evo, ja sam zajebao. Ne igramo, ozbiljno? Ne igramo troll, igrat ću... Aj support, aj full support team. Aj si. Ej jebe ga ovaj pick-off idu. Pa on je support. A dobro, može. Pa dobro, ali... Opet. Svi support, ajde, ko pick-o je... Sad igram. Glavo je jako, ako pick-o je, odsjeću ga. Digam blica, ali... Odsjeću ga motor, odsjeću ga motor. A Lux je support. Pa nije Forbure što odigraš. Nemoj Lux. Morgana. To. Ček, uzmite, a ja de, igram ja Blitz. Ma ne, ne igramo igram... toliki troll, brate, ne pokušam da pobedim ovako. Pa ja igram AD s Oraku, bure, stoj OP. Pa dobro, ajde. Sad krenem van shotom, neće da piku, pa imaj pikuj to, ovo. Ala i Lao i Master, jebote. Kanzeri, Vladimir. I oni imaju Morganu, jebote. Vladimir Putin. A to je ono spamovanje, ja? Kondo. Blitz, ali ste trash. Pa dobar kombu imamo na ovaj... Ne. Jao, barijeru sam uzela. Jebem barijeru. Nisam vidjela. Ne psuj. Nemoj da vređu. Ala, ovaj rat redigra Dark Harvest, Vladimir. I on trole. Kada vidim nas imaju da ima da livuju game on. Prvi meč, samo Morgana tvoj posao stanuješ, ništa ne. Moj posao je, da. Stanuješ. Pa dobro, to nije teško. Nadam se. Sad kad ne mogu nijednu kubu. Kad promoši... A nije, dobra sam ja. Moj posao da bacam banane iz ugla. Da lupam banane. K'o to, brate, došao? K'o je to došao? I k'o je to skočio na mikrofon? Jaja. K'o to daje low job mikrofon? K'o se to za tavaljava mikrofon? Moje. Evo sam to skočio. Jo, bato, idemo. Sada, ovo moramo da dobijem. Moramo da opravdamo one loše gameove. Gekancer, Master, Niko. Master. Brate, još kad dođu u RF, ovaj, deathmatch. Tamo spamuje. Master sam upali u RF, ku. Mogli sanom u telo, bure zimoma. A da, Master, ali... Ne, kad god igram Master sanom, on je loš. Ila ovo isto spama s one biljke. Da, to je baš kancerogeno. Hvala svima što gledate, ako niste lajkujte stream, ostavite sub na kanal... Marnet su kanal u opisu ovoga streama. A zapratite me na Instagramu i šta da kažem. Pozdrav za dedu spijet. Wow. Ja sam i zaboravio da streamaš s ovom stijelom. Ja sam zaboravio da stream.
ove rune su toliko trash da to nije moguće. Koji su te rune, čovječ? To ti povećava text speed na jednu sekundu. Uuu, pa dobre. Troll, pik, soraka, full attack speed, ade. Pa kad te lupim bananom među oči, vićeš ti. Sve smiješno. Ali ide mape. Vidi, ja sam kupitar. Šta si? Ali idite, idite AP, na primjer, ja ću AP. Ja idem AD. AP. AP, bolje, da imamo barem neki damage. Pa ja imam, pa odem critical gira s damage imam. Sada će opet filistik da bude AFK polagin. Nije polagin. E, stani, da hukujem, stani da hukujem, stani. Aj, dojte vi dve. Dojte, tu je. Aj, aj. Dojte, dojte. Evo neko. Stani, pravi se da nije tu. Opa, skillovi. To, kantek, samo stan. Beži. A ja, ovo nije urf non stop, razumeš? A, ili ovo, to je to, dodge. Dodge, ona gađala, razumeš, prazno. Au, 60 damage-a, Dylan. Opa, koji hook. 100 damage-a, Dylan. Ajmo dole, ajmo dole. Ajmo svi dole. Dođite vamo. Svi dođite vamo. Aj. Gledaj, Vaidlin. Kušam nekako da ga hookujem ovdje, ali ne mogu. Aj, očisti minione. Ne mogu ni da farm. Opa, tankujem tempo. Daj da hookujem ovdje. Mid je free ako niste znali. Pa dođi dole, be. Moram da se nahilujem. Brate, ne može ni da se farma, šta je ovo? Nemam ni Q, nemam ni ništa. Ja nemam W, aj farmu se da dobijem u levu. Čisti creep. Čisti creepove. Da mogu da ga ovaj hook. Pokušavam. Opa! Pao je hook. Ajde, ubijte ga, molim te. Aj, dobro je. Honor Blitz. Ne. Ej, neko da im pomogne malo da mi idu. Ide mi, sad ću da ga privučem. Vidi, kada se... Kad su rakon dobiješ jedan na jedan ovu i lovi skoro. Ne! To je taj shift blitz. Napadaj ga samo. Pa dođi vamo, majmun. To je taj skill. Opa. Beš. Sad ću ga hookam, sad ću... Ej, jebi ga. Opa, barijer. I kažeš šta će mi barijer. Bukvalno, sam me spasila ta barijera koju sam uzela slučajno. Opa, skill. Dobro je. Raka. Ja ću samo da privukujem, vi ubijajte. Da privukuješ? Privučuješ, a? Pazi. Aj def, aj def. Pazi. Kako me je to? Idi, stanuj, sora. Stani. Baci kumor, gano, baci. Stani. Gdje sad? Omošila sam. Jove. Klon si hukovo. Pa znam. Stani. Aj ubijmo ga. Stani. Imamo. Bejtu ih. Bam. Umrtve. Pazi ovaj sam. I s druge strane su došli. Kako nije umro jebote. Stani. Fati. Ubi kancera. To, bravo. Daj mi kill. Bravo. A zašto te, brate? Dajte meni kill, jedan damage. Pao sam. Opa. Vidi. Ovo je najjača taktika, majke. Od sad ovako svaki game igrate, ja. Cancer taktika. Ja nemam više mane, moram nam back. Ani, za ku imaš? Nemam, a sad imam. Gdje sam? Ja sam igrao jednom s drugom na urf, kažu nema mane. Nema mane? Nije tada mi help. Idi, ovi slepac radi. Staniš do vas. Baci ulti, imaš. Ovo je filmski glup. Moram back, nema manu, ni za šta. Stani, idem mid. Ajde, bez Soraka. Idite back, dozmite ITV. Treba će vam. Ma imam ja. Ja nemam. Soraka, jaj. Auuu. Al nemam ulti, što je fazon. Ja imam za 16 sekund. Samo spamujem, da znate sad.
Evo ga. Ja ću da umrem, brate, dok ti dođeš. Stani, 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 stani. Hvati Morgana, Morgana. Malvata i sve. Opa, brat. Koliko jaka taktika. Ubinju. To je snijega. Ajmo, ajmo, ajmo. Nijedan kill nisam uzela, ubit ću vas. To je to, privuči. Opa. Ovo, kad ja bazim ulti, ovako će da bude sad, pazi ovo. Samo da ga dobijem. Da mi neko pomogne malo. Gdje sad? Bam. Ajde, masteru, jebem ti. Brate, ne može. Aj, pusti me da igram, to. Gdje sad? Jebem ti kona. Gledaj be viš. O. E, mrtvi smo, jebik. Mrtvi smo kad se razvojim. Opas. U jebote, šta mi uradi likuša. Ma da, jebik. Meni je posljednji život. Je, ja ne, gdje gledate to? Pa imaš iznad svog, iznad sebe razumeš, piše ti. Jedno srce, dva srca, tri srca. Brate, ja ne vidim. Ako ne vidiš srce iznad tvoje slike, jebote. Nema. Ne mogu više, aj vi sad. Banana. Dva na dva ste. Pa dva na dva, dva supporta na dva mage. Jebi ga. Ajmo skill, Soraka AD. Ne, ona je još jednom tu, još jednom životima. U, tu je tu. Sona. Dobijate, dobijate. Vaši, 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 vaši. To je to, Ez. Pomozi mu samo. Bacite nešto, bra. Na healova ćeš lik, bacite nešto. Pazi. Opa, i te, i njega će dobije, pazi šta ti kajem. Ne, na healova će se. Ne, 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 pazi, ima ulti, ovo ne. To, mrtav je, mrtav. Mrtav, mrtav, pusti ga, pusti ga, pusti, dobro je. Dancer. Uuu, dobro je, brate. E, kupio sam rage blade. E, dobro. Ja vozim, ja vozim. Mrš. Gdje sad brzina, gdje sad brzina? Uđite, uđite, uđite. Nemoj da udariš, nemoj da udariš. Ja ću ure da se stuču. Bukvalno adrenalin. Skreni ovdje, skreni, skreni. Ne gore, napravi krug, napravi krug. Tu, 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 tu. A vozim ure skupi. Aj sad, u njega, u njega. Ima V, ima V. Ne, ne, ne. A ne u nju. Ne, ne. Ne u... A, Vladimire. To je to, nemam Q, jebi ga. Brate, jaki smo opet nekako. Umri, kurvo. Naravno smo jaki, brate, gledaj šta smo uradili. Pa kad imate AD Soraku u vašem timu. Stani da hukujem ovog. Dojite ovdje, dojite ovdje, ovdje, ovdje. Svi ovdje. Dojite. Gdje sad, gdje sad? Jao, bože. Ništa, ništa. Evo ga master. Stani, sve ću ga baiter. Ima kupim, sad ću ih kukujem me, stani. Stani, dojte ovdje. Tu, tu, tu. Kaaa, više. Opa, sad. Jebano je. Pazi, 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 pazi. To je to, mat. Ne! Bam! S5. Limonsku. Easy peasy. Limonsku easy. Ajmo mi, sorry da imamo solo, šta ćemo back, šta će nam back? Uje mape, sad je, sad sam ja. Jo, brate. Jem 98 damage, šta će sad? Jedan tačka 0.4 attack speed. Gdje sad? Predator pan, gdje sad? Alo, alo, mene uhvatio. Nem vezi. Uvati ti njeg. Opa, koji hook. Dobro, dobro je. Aj sad, stanite ovdje, svi, svi, bukvalno. Ja moram back, ja moram back. Stani, stani, da hookuje mene. Zbog mane mora odem back. Daj bre, čoveče. Mogu hookujem kad treba. Ja item neki da kupim, zašto da ne? U stvari neću debut, skupit ću... ove boost. Stani ovdje. Gdje sad? Aj se vozim, ulazi, ulazi, ulazi! Stani, ubić. Jel ćeš ti nekad hukovat nešto? Ništa, volim sam.
Stani, da uđe. Ajmo sad uđi, svi ulazite. Uskači. A teo sam skrenuo njega. Dobro ulaziš. Kako bre čoveče, ne mogu. E sad, ne mogu hook da pogodim, jebo. To je to, bravo. Ajmo, pita. Ajmo, ček si, sve zavisi od moje ku. Zavisi, no. A džave, mrtav je. Dojte vam. O, ubi kurvu. Umri, majmune. Ignite je tu. Ubit će da nešto, ako nećemo mi ovako ubi... Alo! Si vidio kog? Pas. Stani, dojte vam. Opet ja bez mane. Moram uzem očak. Pustite mi to. Ja sam za... Kako ne hukujem, bre. Vidi mene, jebote, ne mogu da veram. Tankujem, beži. Aj sad, palim predat. Ja palim back. On ti jebem. Morat ću ja back. Ne pigajte me više, jebi ga, loš sam. Opa, master. Da bok te ubio. Hook nisam pogodio. Pa znamo, to smo i očekivali. Opa, koji damage ima, nije bolja, nego ima više damage. Ne, nego ti ne daš da igraš. Mrš. Gdje sad, pađi se. Ovo se čekao više. Ti si glup. Stani, mogu li do bazu dobro. Ako, nema izgubimo game, sad branite tu. Oj kur... Kurci, ovo jebemo majko. Stani. Ajmo sad. Moto, ajde, fajte. Gdje sam? Uželite mi sreću. Bombo, bez. Push the card attack defense. Umri majmune, je. Koga si se spasila, brate? Ovi u slepcu. Pa... Daj pomogni. Ulazite drugovi. Vidi ovo, to... ja dođem na mene pogodi, on ne vidi me bukvalno. Ček stani, ja imam duži hook ja mislim sad. Okay. Pazi, ima ulti, bacu. Ajmo sad. Umri kurvo. A gdje si paka? Ajmo sad, ajmo. A što? Brate ne može creep, what the fuck. A to je klon. Neko da mi... Đole, uvatiš me dole. Đole, pridiži mi pištolj. Ajmo sad, ajmo. Jaš! Ne, držite ovo, da ga defend... Da ga... O, jači smo. Pusti. To. Držite ovo. Tek stani da hukujem ovog majma. Dok je vas... Ne smije niko od njihov da uđe u ovo govno. Još 6 sekundi, brzo, još 6 sekundi. Te... Da li si ti igrao na... Zasubljivi, brat. Na LCS, lebet. Reci. Dobro, evo, vedli smo. Ulazi. Čekaj, stani da kupim Lichbane. Evo, dok ti mi kupimo iteme, ovi ode 15 puta, tamo i umre. Ajmo sad. A, gdje su rake? Stani, ulazi. Luku, uđite se. Gdje sad? Kako? Nisam mogla ti pomogne, brate moji. Pa nema veze. 200 na sat, pađi se. Ja sam čuo. Pa kad sam ja vozio, niko nije kao druga. Jovaj nas ujebo, lik. Umri, majmune, jedan. Dojom, pomognite. Brate, nije psovka, majmune, jedan. Ne psuj pička, ti mante. Bukavno. Ne psuj pička, ti. Alo, ne, gdje ćeš? Da, buk ćeš. Troll. Opa! Hvala! Aj sad, zakovi se u njih. Ne, nemoj ideš sam, stani, vrati se. Idi. Pentakill, 1v5, soraka AD, full. Ja sam. Ti kaže mi, Rik, ne daš blica da igraš.
Pentakill. Ajmo sad, gas, gas sad, predat. Pazi sad. Kurvo, umri. Djolin Hukova, zapišite ovo u Bibliju. U Kuran zapišite. Gdje sad Huk? Opa, skill. Mad skill. Au, brate, šta su mi uradili, ono... Ulazi ovdje. Useless, da. Ovo je klon. Ajmo uđi sad. Uđi ovdje, Djole, sine moj, uđi. Brate, nemam... Ajmo sad, u njih, u njih! Ne znam se koji govori, ja ili ti. Petrog! Ubite. Ubi ga be Luko, jebote. Djole, ovo opet... Zapišite... Zapišite u... Ubite mrtvog Vladimira. Umri, majku li ti. Opa. Ovo je AFK, brat. Zašto ga pokusujete, brate, ako... Ne možete da ga ubijete? AFK je. Petri... Ovo je Marenc. Pa vidim ja nešto nije. Znaš od kada je on AFK od 10. godine? Ja vam tuprno govorim, Marenc, ovo je AFK i ništa neće uzeti. I jebi ga. Da, ubili me u bazisku. A jebi ga ovo AFK. 10 minut. Report je Joel AFK, ajte svi. Šta ću da vidim? AFK je odlično. Ja ću kasnije malo odu, ja sad da malo farmam subscribera, upalim live count Janka i... I pake i farmam subove sam. Ma nemoj, to od toga sam dobio, a? Dobio sam 10 subove. Opa, napreduješ. Kako? To je to. Evo tebi. Motivacija. Aj, ošao sam ja. Aj, poz. Ne znam ni koji si od ovih pet, ali od ovih četvoro, ali dobro je. Raka je. A, dobro onda. Čemo još jednu. A neću ovaj, ne mogu ni javiš, ajde streamuj ti, vidimo se. Ajde, vidimo se. Igrite s Oraku AD, ha ha ha. Evo, može igrač, ba to. Gdje je krenut, gdje je lik? Ako ne možemo, neki normalac odigramo. Alo? Hoćemo još jedan, može da... moj drug s nama, može moj drug s nama. Može, dodaj ga. Ajde. Čekaj da kikujemo. Ja, pozdrav. Ćao, ćao. A ovo drugi account, by the way, nemojte pomisliti da sam 19. To je slavo. Koliko lagi šans. Bravo. Šta igramo? Šta će ti igrati? Let's Blitz. Ovo je to, ima još za dvoje. Gdje je Marenc? Pa ne znam gdje je, nešto ga nema. Vidim AFK gdje su... Ajde! Hoćeš da ti igram suporta? Hoćeš da ti igram suporta? Igrajte što hoćete. Pa ne, hoćeš tebi da igram suporta, pošto vidim da igraš bot. Aje. Pa ne postoji ja gdje suport. Pa da igramo Blitz, fuck. Pa može da si igra support ovdje, svejedno je to. Može, ono, uzmeš treba. Ima mjesta, Gerilac hoće ti igra, aj Gerilac, gdje si Gerilac? Zašto ne igramo ovdječan? Hedrivare, gdje si Confuse? Otišao ti najbolji drug, znaš? Jel to to? Ali zašto ne igramo običan game, nego igramo ovdječan? Zato što meni laguje. Meni ne laguje, sigurno. A ja kad igram... Ajde, ja sam red, ja pozvao samo sekundu, to jest, čekam. Jel, pita njega, meni ne laga kad igram normalno. Pa dobro, brate, dešava si, meni ne laguje uopšte, ali mi laguje stream, šta da radim? Stream je drugo. Devedeset drugi level, idemo. Neku jadnu ikonu. Hvala vam što gledate, ako niste subite se na kanal, ljubi vas brat. Jel tvoj drug mene prati na YouTube-u? Da.
A sad je on iskočio, da. Upravo sam mu rekao za te. Bez subo? Da, da. Pa ja sam se subo, da ja. Važi, važi. Rekla si da delim sa mojim drugarima. Pa naravno, pa to. Delite. Ali ja ti nisam drugar. Bro. Bro. Neće da si igra. A ja ću Morganu. Ne, da, ajde. Da se su učutali bez igre. Prvo što je nešto? Kako ste? Šta menujete? Šta igrate? Morganu. Menujem čempiona. Šta igraš? Morganu. A šta menuješ? Morganu. Ozbiljno, pa ja menjam Morganu. Al sam on malo loš igra, znam. Ne, mora da znači, brate. Sam loš igram kad si igrao bot, sa kusom ti rutovo svaku osobu, nisam maši. Nema vez. Pošto ti ne znaš da pogodiš Adin sa Adin Kerim da igraš. Ovo, to mi je prvi put bilo da igram Adin Kerija. Finalni smo. Morganu i Timo. Timo, kad igram solo, pa pa. Ja isto. Ne mogu, ali kad igram ovako, kad imam Adin Kerija, onda igram Morganu. Banujemo, brate, šta ćemo, banujemo mastera. A ja ću banovati, nemam pojma. Banujem... Ja ću da banujem Akali. Akali, da. A ja ću banovati, a ja ću Yasuo, igra neko Yasuo. Ne, banuj ti Yasuo, slobodno. Ako nas da ću stići. Yasuo. Stigo si, dobro je. Gdje su ovi otišli? Poigrali su dosta, odišli su sad. Da ja gledam ti story i kontam u sebi kako ćeš ti biti dobra cura za koju godinu. Ah, hvala ti puno je. Šta ćeš igram? Igram, nemam pa malo Lux ili... Čekaj da uzmem ostane srce. Igra i... Ili Varus, imaš Varus. Ovo ne igram s Varus, igram Brenda ili Lux. Zato se hoću nešto dobro da odigram, brate. Hoću da se napisam. Ajde, igra Lux. Ajmo, da se ponovi ona kvadra kad sam ti kso pentru. Da, sram ti je bilo. Alo, nisam ja samo ga stila, i Ven je. Ma nemoj. Dobar šta. Triple, dovoljen je triple. Jo, nisam namestila rune, jao. Možeš da, ja sam namestila. Možeš da mi psuješ porodicu, ali da mi kradeš pentu, ne možeš. Bravo. Ja mu zavidiš, ima skin za tima, bre. Imam i ja skin za tima. Imam i ja. Imam i ja Omega Squad. I ja imam Omega Squad. Kopiraš me. Ovaj lik ima default. Joj, nemoj samo nam dobiješ, 0 MS-a. Sky. E, vidiš ovog Good Fist Lee Sina? Dobro i? To je kopija mene, brate, vidiš? Ne zna on da igra. Nemoš ti pojma da igraš Lee Sina, nemoj da se hvališ kad ne znaš. Da, realno ne znaš. Ja. Ti! A šta igrao si ga prošli put? Biće drame. Au, brate, ne želim da se mešam u ovaj chat sad trenutno. Ovog zilana, ja ga zovem gnjilana. Igrao sam ga jedan pot više nikada. Brate, meni nema korist, nema poentu, heroj. Jer brate, šta, kao, jedina poenta njega je da oživi ovog njegovog AD carry, to je to. A to ako ne... Te supportove ja ne mogu da igram, brate, da samo daješ health i da ništa drugo ne radiš. Ne mogu ni ja, brate. Ja Morganu igram i onda odem AP, brate, posle. Ability i Q bacam, brate, to. Posle, kad se nafidam ability, ja Q skinem pola kao. Pa da, to mi jeste poenta. A ulti kod Morgane... Redko kad ga koristim. Što? Pa koristim ga, ali nisam nešto primetio da skida puno. Pa skida, brate, mislim ne skida, to ti najviše za teamfightove. To ti je baš support.
Sad smo igrali ja i Rister i Peri, ali ti ga tikva. Na topu je igrao tima protiv Dariusa 2-0. Me dobio Darius i Ash naša se nafidala 15-0 imala i oni se predali, referni. Na, brate, najgore mi kad se predaju tako. I kad igraš game, brate, i kad ti ne ide dobro, nemoj se predaš jebote, bit će bolje. Je. Možda, brate, možda... mene na topu nafidali smo ja i ovaj... Ej, alo, nemoj mene da... Ja nisam ništa. Šalim se. Laže, ja osjećam samo on nafidal ovaj kao da ga ne izlamira, pa će reći da su nafidali zajedno. Znam ja to, znam, znam. Ma, pogledaj meč Hister, ja sam bio na kraju 4-5. Ubili te, ubio ga Turati i oni. Raptori, šta je bilo bre, nemoj da me vređaš. Ja si ilazi, ćeš dole? Pa ja ću dole, ko je gore? Gore ti je Lee Sin i Jet. Timo, a? Ima ti je mid. Pa ovo gore je vrati doći džungla. Pa da. Ako niste lajkujte stream, ljubi vas brat, zaprati me na Instagramu i uspodite se na kanalu. Napadaj. A ne, diram ti minion. Ja sa Lux teško farmujem baš. Ja kad igram Adin Kiri, ja sam navikao da ne diram miniona. Ja sam navikla da ne diram minione, pa ne znam da farmujem kako treba onda. Ja, i ako trebam da farmujem, ja ne znam. Nije, ne znam, što nam se kocendišiš malo? Ja. Ja sam mislila da i ja. I ja sam mislila pa sam krenula, sam se vratila posle. Vidiš, kako mi ostane miniona na 2 HP-a bukvalno. Kako profi nisi ni igra, brad. Možda niko. E, hvala. Ja se šalim, dobro si. Samo ne sa Lee Sinom. Ureš. Samo. Čekaj, se vi znate ovako iz jednu školu ili ne, što? Ne. Poznali smo se preko streama, znaš. Ozbiljno? Da. Kog streama? Neki lik. Nekog lika koji streamuje Fortnite, kome svima daje moderatore ako mu doniraju, mislim oni. Uje, ko je taj? Desi je Risto... Nema reklame, ali. Znači ti hoćeš reklamu, dobro? Ne, nemoj. Znaš, uporno stiska me, ne znam gde sam ga bacio. Jo, pa! Neću nas... Ja naviknem da igram Morganu, ja uzem Syndra da igram, i kad bacim Q... Bacim Q, brate... Pogrešno skroz. A znam. Adi, ubijam, ne, ubijam. Gde tu? Ne mogu da farmam ja, brate, ne ide mi. Koho ga je ujelala? Omašim ovaj! Jeste vidjela ovo koji je prvi mene? Pa sub. Omašim, bacim sebi. Koji je prvi event? Gađaš njega, ovaj se pomeri i pogodiš nekog drugog. A. Beži od mene, smaraš. 4-2, razumeš. Beži od mene. Nemam ku. 5, ipak. Beži. Vidiš, ako me sad veliko spogodi, ja sam mrtav. Ne manu uopšte. Ružan ovaj Lee Sin skin. Zabav mi OBS i snimao se, sve vreme se snimao loading screen, ne mogu da verujem, brate. Nema veze. Odam čas do baze da na... Ove, man, neću. I samo znaš da sam došao s Marenosom kanala. Baš ti hvala, bato što si došao takle god. To jest linka. Joj. Izvinjavam se, zabavao mi je OBS i nisam promijenila scena. A nema veze, nego da sam E da stavim, brate, nego manu, mislim mama. Sad će nas ubiju kozeće. Neće. Oću Boga. Da, imamo Lux koji će da nas je... A ovaj, brate, treba da bude negdje pri kraju, brate. Nemoj ti djeti tamo. Oni su svi range. Ubiše nas,
A bolje da ih sad napadne malo da im skinem HP-a, što neću mi raditi. Pa onda probaj, jed. Ulti! Ali ništa nećeš raditi tako. Hoću. Da ću ti. Ajde, vidiš. Teži bre, svi ulutaj nešto jako. Ju, dobar, dobar. Ne, ne, ne umreću, dobro, ne veze. Imamo život. Auuu. Nisam stigla da se flashujem na vreme, brate. Nije htjelo. Bježi bre, odavde, mislim. Nečka, moram smajtim, moram da smajtim, bre, da. A ne, ubiću me, reci. Nisam stigla, brate, zonju da bacim, ovo je perma stun, razumeš? Na, baš su nas sjebali. Ovo je low dole. Baš su nas sjebali, ne veze ovo. Ne, dobili su ovo, ne. Ču ja dobili. Šta su dobili? Dobili su ovako lic. Da, on nađe nešto, majke mi na ome. Ja tu znam da driftam, znaš. Tu jedino znam da vojim. Ja samo vidiš mene. A sjećaš se prošli stream. Dođeš ti, vrtiš se odavde, ne znaš gdje ćeš. To je bukvalo. Opet tri. Voj, nemojte na meni. Gle, daj. U Rusija, brate, voze kola. Neki Rus. Jeste svi na bota, ide svi ono, još parti. Parti počinje. Da ne. Au, brate, gledaj što su nam uradili. Svi su na botu, šta da radim? 20, koliko je dobro. Pa ne možemo kad svi nas gankaju bot, bukvalno da. Da, svi su dole, ne možemo ništa da radimo. Možemo da uskočimo i da nas ubiju, to je. To radimo. Ne, fuck! Spomeni ga. Oj, ne. Jel, pa! Okrećemo se logično i bacamo to i... Koliki range oni imaju, šta je ovo? Baš je zajebano. Nula, tri, tri. Puto je miniona da se ubijem. Brate, džabe si baci ulti tu. Pa zna. Ne vez. Fajn. Bio dobar, dobar, brate. Bravo, bravo, bravo. Ne, beži. Jesi pravila da li je Marenc sad na streamu? Šta? Da li je Marenc sad na streamu? Nije, nije otišao je. Nije mu bilo dobro nešto pa je otišao. Pa ubija mene, gledaj taj. Pa daj. Dolazim, dolazim. Auje, koliki damage ima lik, ne mogu da verujem. Sada ćemo da idemo... Samo kulu da nam ovo ne sluša. Ovdje ćemo mi ovo, ovo će... Ovo će da nas dobiju žeć. Idemo sad malo mid. Ko ima najbolji? Ima li mjesta gdje ja... brate, ne, mislim da neću više igrati posle ovoga. Šta je ovo? Jo, moram da sužava se krug. A ovo kod igramo Fortnite? Ako niste like to stream, zapratite me na Instagramu. I ima Renzo kanal u opisu... ...streama. Iš. Znači ovakav je osjećaj kad neko pogodi tebi. Ovo, svi iskoriste ult u isto vreme. Patno mi 15 FPS-a. Sama, sama. Ajde, možeš ti to. Možeš ti to. Ma šta mogu? Može. A šta, posle ovog gamea kraj streamu? A? Pa, verovatno zato što nema ljudi, nema ništa, razumeš? Niko ništa ne piše. Sad ću ja da uđem da napišem.
Znam ko si, Adriane. Da, sko kika, brate, šta je ovo? Nema veze, ući ja na drugi akaunt, napravit ću. Ma bre, nije to poenta, razumeš? Znaš, imaš isti glas ko kika, ja ne znam šta je. Ozbiljno? Dobro. Ko ste me zajebali? Šutnuli ste ga... Ja sam da šutam, hej. Adriane, reci im da ne zovu na Skype. Ne mogu da ugasim sada. Pa, Ruto. Ako se onda zaoči na stream, izvan streama, ako hoćete igrati. Ne, ne trebaju djeca da spavaju dosadno. Brate... Jus, spasio me, hvala Bogu. Ne možemo ništa, što sam uzom organa. Počne mi laguje stream, tamo ne gasim posle ovoga, ništa više. Još ti ako niste like stream... Ja igram još. A igrat ću vratno posle topa. Top. Ako budemo igrati, aj ti. Banujemo Dariusa, samo da se zna. Da, ne... ba... da Darius se banu. Zašto baš njega? Ne bih da se desi kao... Što... desi opet kao što nosite se banu. Ne bi volio. Auuu. Ovaj lisin, brate, gledaj šta nam radi lik. Nema veze, ja sam bolji od njega i dalje. Pa nisi baš. Pa vidiš, ja imam skor 6-3. A on ima 1-7. Koji ti imaš skor? Mogu bolji sam mnogo. 6-3, a on 1-7. Pročitaj tvoj skor još jednom. 6-3. A još jednom? 6-3. Ali glup! A vidi, brate, to se menjaju, vidiš, ovdje ti piše kills, ovo drugo ti je killovi, ovo prvo su ti asistovi, ovo zadnje su ti smrti. Eto, sad sam pala, bato, ne mogu da verujem. Odne mi na 15 FPS-a, ne mogu ništa kad bacu ulti svi. Ti meni pada na 1000. Mjese, pa vi kao hoćete full blaka na tim da igramo, kao šta, a? Gotovi smo, brate, ugasili smo. Ovo je izgubljen game. Jok, nije, 16-38. Ja 2-10-10. Ja sam 6-8-8, brate. Jack scary. Jack scary. Džabe, brate, nemam damage. Ja imam damage. Nema niko damage. Ja imam. Evo, ovo. Jeste vidio što nam radi njihov lisin? Što nam radi? Nešto. A vidiš, njihov lisin je bud. Nije. Ovaj hukuje, pazite. Ne, što ne igraš običan game? Ajoj, dođi. Beže, da li te mrtiš? A, još sam flashovala. Jax ubija. Ajde, idemo na nekog, imam ability. Pa sajmo li ga, mi ćemo da idemo. Ništa mislio na mene. Aj, samo napadnite nekoga. Koga? Jednog. E, na primjer njega, da li ti izolovao se. Ne mogu da ga rutnem. Beži bre, ova ima da vam povedne do Nexusa. Beži u kule. Ba debil. Ja mislim da je poro njihov izo... Ne, nije ovo malo poro, ja sam mislila da je on poro. Ne mogu da pogodim root, šta je ovo? Skinite još malo da ja pogodim s ultim onda. A koji je vama najomljeni mod ovako? Pomagao mi je minion, bukvalno. Ubiju, ubiju. Koji vam je omiljeni mod? Au, jebote, ne može, razumeš? Da, ne može. Koji vam je omiljeni mod u LoL? Urf. Hoći. Mogu da spamnijem. Ludar. Bacim 8 Q u jednom sekundu. Ja ne volim ništa. Na
Urfu, brate. Ti igraš ni da le bacaš samo koplja, izbušiš ga, brate. To mangarina, mandarina. Aj, mama. Ubio sam ih ovog mislina. I tu s pomoć našeg Jacksa. Nema veze. Pa ima veze. Ajde, malo je me svi ispoštili. Ne, umri! A ima ulti, džab. O, Ruto, sam opet ima. Ja sam njega ponovo. Ja pa ti jedno. A, vezivamo! Ajde, napadnite ga kad već, kad već... Ja sam... Ajde, lovi ovaj... Jo, ovaj lik je low, aj, jo, da ja imam ulti. Jebi ga, ništa, izgubili smo i posljednji event, ja ne mogu da verujem što smo radili. Ovo ću da prodam kao šta će mi. Ovo ću da uzmem i, brate, ne znam, šta idemo još neki item. Koji mikrofon imaš ti, Starki? Jeli? Ko, ko pitaš? Ja imam kineski. Ja imam M800. Re. Ono šta si očekivao? Igram LOL celog života, tryhardam da imam. Troši para na LOL, ne na mikrofon. Da. Balaka najjači, naravno ba to. Koje skinove koje mu ničemu ne služe, bro? Brate, pa vidiš da neko piše, vidiš da neko piše, ne možeš da kažem. Više jedan čovjek u 10 minuta piš. Ne mogu da rutujem, brate. Ovo ima 5k. Au, mnogo bata. Ko? Ne možda ga ubijemo pa da smo... E sad ću ja da ga ubijem, dođi vam. Kako ga ubiješ? Jo, ti ćeš da ga ubiješ. Doniram ti ko... Ja se bojim minion. I Raptora. I Talera. I Dariusa. I Dariusa, da. Juj! Jo, malo healtam ostali, ubi me, brate. Nećemo, Adriana, nećemo. Ovo je posljednji. Ovo možemo da dobijemo samo na sreću. Nije posljednji, u zadnji. Šalim se. E, a zamisli da dobijemo ovo. Kako me može minion da me povuče? Oj! Znaš što su dobili, to je kao event. Dobili su kao nagradu za pobeđeni event. Bukvalno, sad može ovaj njihovo ovo govno veliko. Nexus ovo, da te... A gledaj, oni imaju kolica, oni imaju sve, budali. Pa oni su dobili svaki event. Imam 15 FPS-a, šta da radim? Beži, budali. A ništa? Samo 15 MS-a, ja im... FPS ili MS-a? FPS-a, okio, ja rekao... MS je dobar, već. Gdje koliki... E kolike sanke! Jeste vidjeli ovo? Beži tamo. Jeste vidjeli kolike sanke? Boga, tu ne moš ništa, bo razlike ne uništi. Kuci ga. Bukvalno, aj, napadajte, nešto radite. Ubićemo čogata! Nećemo, mi bijemo čogata, razumeš? A ovaj, oni nam ubijaju ovog ovdje. To je lakšno, reće mi da ubijemo čogata. Bukvalno njima čogat služio kao ovaj veliki. Bukvalno. E sad stream, sad čekaj, pozdrav za stream. Green. Da vidimo šta sam dobila, 129. level. Kapsula. I to je to, a? Ja sam dobio... Ja sam dobio... Jer ima neke misije. Ne, malo ne mogu da rešavam to sljedeći put. Ja sam 99, evo, idemo, bri...
Dobri, hoćeš još da igraš ili? To je bilo to za ovaj stream. Hvala vam što ste gledali, hvala vam što ste lajkovali, što ste šerovali, što ste bili tu. I ljubim vas, brat. Pa isti glas ko Kika, ja ne mogu da... sljedeći stream bit će u toku nedelja, možda utorak, sreda. Pa ono, bit ćete obavešteni o svemu. Hvala još jednom što ste bili i to je to.